Dragi moji prijatelji, dobar dan, dobrodošli u emisiju Mr. Kitchen. Kada sam istraživao biografiju moje današnje gošće, naišao sam na podatak da ona nema sređenu umetničku biografiju zato što je svoj život pretvorila u umetničko delo. Moj današnji gost, veoma drag, gošća, Žana Poljakov Pisac. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, zdravo, hvala. Kako se to u stvari život pretvara u umetničko delo? Pa tako što uopšte ni ne razmišljaš zapravo kako, šta ćeš staviti u svoju biografiju, nego nekako živiš dan po dane, živiš život koji voliš ili voliš život koji živiš. Meni je divno što ćemo danas da pričamo o srećnom životu, o tome kako sebe učiniti zadovoljnim. To ćemo nešto malo kasnije da pričamo tamo za kuhinjom kada pređemo. Ali pre nego što pređemo u kuhinju, ja sam odlučio da ti napravim piće dobrodošlice sa mojim Senkor pomoćnikom. Zdrava topla čokolada. Može, jel da? Može. Može. Vidimo namirnice upravo sada. Prvo što pravimo za ovu zdravu, toplu čokoladu, u stvari pravimo bademovo mleko. Već kad smo se dogovarali za emisiju, ti si meni već rekla da praviš ove divne stvari, da praviš bademovo mleko i da ga uglavnom procediš kada radiš ovo u blenderu. Međutim, sa Senkor blenderom, pravo da ti kažem, ne mora ništa da se procedi, jer on to toliko dobro usitni da nema nikakvih problema kasnije. Evo, ja ću sada samo uključiti ovo na recimo, smoothie opciju. I evo ga, bademovo mleko je napravljeno. Evo, kao što vidiš, ono je toplo sada, otud ova zdrava, topla čokolada. Miriše odlično i nema nikakvih ostataka. E sad, ono što ću dalje da stavim, to su urme. Pošto je za nas dvoje, ovde će biti dovoljno nekih 6, 7, 8 urmi. Ne znam da li si slatkoljubac. Pa ja u principu ne koristim uopšte ove bele šećere i te jake šećere, tako da kao to možeš i manje urmi da mi staviš. I manje urmi, a koristiš one agave. Možeš da mi podmetneš i manje. Da, da, da. Evo, videla si, mislim, samo tri sastojka, a dobiješ u stvari jedan super napitak. I sad samo smutimo i to je to. I evo ga, zdrava, topla čokolada, najzdravija na svetu. I zaista je topla, vidi kako se puši. Odlično, dobro. Ne moraš ništa da koristiš, nikakve ringle, niti bilo šta da bi zagrejala. I vidi ovu strukturu, vidi ovu boju. Evo, izvoli. Još sebi da sipam. Draga moja Žana, dobrodošla. Osećam se kao u filmu James Bonda, kao sam sa ovim čašama. Živeli, hvala. Živeli, dobrodošla. Ma, sjajno. Meni je ovo sjajno. Odlično. Nije ni mnogo toplo. Nije ni mnogo toplo? Nije ni mnogo slatko. Nije ni slatko. Razmišljao si dobro. Da, malo onako kako treba. E, a znaš što me interesuje? Kako definišeš svoju ishranu? Ja sam vegetarijanac, ali ne svakog dana. Uvek mi je bilo žao da ja kao stavljam sebe u nekakav... Kalup. U nekakav kalup, a sad sam prosto u takvoj fazi da dozvolim sebi ponekad kao ukoliko poželim nešto da pojedem, da prestanem više sa tim dogmama. Ja sam ovo, ja sam ovo, to mi je kao nekakva marka koju zalepim na sebe onda. Bravo, ja mislim da je to pravi put. Mislim da je to pravi put. A i mislim da mi treba da pređemo u kuhinju da pravimo neka super jela. Dobro, dobro. Neka vegetarijanska jela. Reci mi, prvo jelo koje pripremamo jeste... Pa predložila sam ti zapravo da pravimo brokoli prvo, ali onda je bilo dobro, on je već pravio brokoli. 16 puta da, brokoli. Da, 16 miliona puta. Ajde kao nešto drugo. Onda sam rekla, dobro, ajmo karfiol, jer to su nekako dve stvari koje, kad smo bili mali, kad ti kažu kao da imamo brokoli da jedemo ili imamo karfiol, to odmah kao jao bljak. I to onda posle mi odrastemo i nekako retko ko naručuje u restoranima, jer u restoranima su ta jela najčešće onaj side dish, to je ono ponad, ili ukras. A ovo je naše sada u principu glavno jelo, je li tako? Ja ga napravim kao glavno jelo, svi vole. Dobro, ajde da vidimo namirnice za naše glavno jelo danas. Ž,
Žana Polijakov, pisac bestsellera Recepti za srećniji život. Šta je današnji recept? Kako počinjemo današnji recept za srećniji život? Recept je u suštini vrlo jednostavan i svi moji recepti su manje više vrlo jednostavni. To volim, to volim. Tako je. Ovako, prvo smo dakle nabavili karfiol i seckali karfiol i oba... Mi smo ga ovde obarili za tebe, jeste, je li tako? Jeste, bilo je baš divni i krasni da ne moram ni da se mučim. Ove, uopšte, dakle, to smo prvo obarili. Postoje ona dva načina u principu. Možete odmah da ga stavite, prelijete vodom, a može da prosto da se obari na, kako se to kaže, na pari. Na pari, dobro. Par samo minuta smo mi to prokuvali i onda nađemo neku kao finu... Vatroslavnu činiju. Na primer. Na primer. Fali mi možda kokosovo ulje, ja bih prvo kao stavila kokosovo dobro. Ulje. Evo mi sad imamo onda, maslinovo ulje, jel to može da uradi posao? Pa ja bih maslinovo ulje možda posle stavila, ali pre bih... zapekla na nekom kokosovom. Dobro, ja predlažem da prvo to stavimo, pa ćemo onda posle stavljamo kokosovom. Nema veze, to može može i kasnije, jel tako? Znači, samo ga poslažemo tu tako. Pa da, ali da nekako kad kuvamo, to ne treba da bude sve baš tako brzo i kuso, nego prosto kao... I, a to mi je super ova tvoja varijanta, kaže, polako, ti moraš da sa ljubavlju tako kuvaš, zato što to onaj koji jede kasnije osjeti. Jeste, to se sve prenese, dakle, kao divni moji karfiolčiću, hvala. I sad u njega stavljamo... Ovo možemo, ako bi ti mogao malo da mi iseckaš, na primjer, ja bih to zamolila. Beli luk, jel tako? Da. A ti ovde imaš, jel tako, kurkumu i... Jeste. I crvenu papriku. I čili. I čili, za ovu priliku čili. Dakle, ovaj karfiol mi samo pospemo, pošto on tako, eto, svi vi kažete, izgleda anemičan. Onda ćemo mu dodati malo ove fantastične boje, žuta, eto, prosto... Da ne bude anemičan. Da, začin koji nam je došao iz Indije, a isto tako i čili. I to ta nekako divna kombinacija onda od jedan put. Reci mi, pošto živiš na ranču, odvojila si se od Beograda nekako, rešila si da svoj život na taj način promeniš i da se saživiš nekako sa prirodom. Koliko ti to sad uspeva i koliko si našla neki svoj mir posle prelaska na ranč? Pa ima tome sad već 6 godina, sad nije ni toliko malo zapravo koliko dugo živim na ranču. Jeste izgledalo potpuno šašavo i ludo, svi su mislili da, da ću se vratiti posle par meseci, jer kao šta ću ja bez grada. Ali ti si potpuno gradski lik, ti si ono, digitalni medij, urednica Sensa časopisa bila, bavila se raznoraznim nekim, da tako kažem, urbanim stvarima, a onda završila na ranču. E, reci mi samo, molim te, ovo sad stavljamo preko, je li tako? Pa da, ja bih to, na primjer, to može i ovako, ali isto tako ja bih voljela da koristimo ruke, da malo no, nego pospemo. Šta. Evo, ja ću ti pomoći. I kako si se na kraju navikla na ranč? Pa nije mi ovo zapravo bio uopšte nikakav problem, jer ja mislim da to i jeste nekako potpuno logičan sled da posle izvesnog vremena provedenog u gradu, kao šta ćeš drugo da radiš kad potrošiš kao svoju energiju koju ti je majka priroda dala, onda prosto neminovno i osetiš da ti je, da si malo željan prirode. Ja ću ipak dodati malo maslinovog ulja. Ajde, nema veze, dodaj kao posle. A ja ću da dodam maslac, na primjer, preko. A, maslac, dobro. Da, tako evo, da. Evo, pa ćeš ja da ti ga malo iseckam, da prosto bude... Pa nego šta, da mi se gošće ne prljaju kad si se već tako dotrala, lepo. Evo, možeš da ga slažeš. Da. Evo ga. E, a reci mi, pošto pretpostavljam da imaš i neko poljanče i tako, jel sadiš neko bilje i to baš to? Stvarno? Ima mi baš to. Pa, zapravo sve se desilo kad sam ja prešla na sirovu ishranu, jer sam htjela nešto tako da promenim u životu svome. I posle nekog vremena ti osetiš da kao sve te stvari koje kupiš na pijaci su super, ali nešto ti još fali. Nekako počneš da osjećaš ukuse voća, povrća, šta god da praviš mnogo bolje. I onda, to sam posle naravno i čitala, da kao svi koji pređu malo na sirovu ishranu, posle izvesnog vremena žele nešto da kao malo zasade u bašti i da budu ti, da budeš kao potpuno vinovnik čitavog procesa. Tako da svi mi nešto prčkamo po bašti. Ja sam prčkala inače po... kako se zove, po balkonu, ali to nije to. Ali si sad dobila ozbiljnu baštu, je li tako? Da, to nije to. Samo izvini, molim te, sada ovo ide, je li tako, u...
rerno. Jesmo to sad završili s tim? Tako je, to ide u rerno, ali ja bih možda prvo da zapečemo, pa posle toga još malo stavimo parmezana, na primjer. Odlično. Ili da možemo da stavimo, recimo, pola parmezana sada i pola kasnije. Šta misliš o tome? Ajde. Ajde. Da se lepo i ovaj parmezan onako polako zapeče, da dobije onako lepu žutu koricu. Nekako volim to. E, to je to. Ide u rerno na koliko? Na 220 stepeni. Dobro, recimo nekih 15-20 minuta, dovoljno. Pa to sve zavisi ko kakvu rernu ima, na primjer. Ti imaš ovu neku supersoničnu, tako da ja to onda supersonična, ne poznajem 15 minuta da se zapeče. Ne poznajem tvoju rernu, dovoljno dobro. Realno, karfiol je kuvan, tu ne treba ništa puno da se zapeče, treba da se otopi u stvari puter i da se zapeče malo parmezan i to je to. A ja mislim da možemo da krenemo i na drugo jelo. Odmah već, dobro. Odmah drugo jelo. Kako se zove? A ti si krstio to jelo, zapravo ja sam htjela nešto potpuno drugačije da spremam, a onda je on predložio da pravimo tofu ražnjiće. Kakav stereotip. Kakav stereotip. Kakav stereotip. Kao čim god kažete nekome da ne jede meso, oni onda kaže, aha, tofu ražnjiće, okej. A onda će vam dati tofu, ali to... Ali ne možeš da kažeš da to nije soul food. Da, ali tofu, kao, ali tofu. Za Boga miloga. E, sad ćete da vidite kako se pravi taj tofu. Upravo sada gledate namirnice. Za nekoga sam veštica, a za nekog čarobnica. A svako od nas vidi svet onakvim kakav je on sam. Reči su Žane Polijakov, mog današnjeg gosta, pisca. Žana, kako te vide? Pa svako me vidi onako kakav je on sam. Vrlo sam jednostavno objasnila. Kako te u stvari više vide? Ajde, to mi sad objasni. Ja mislim da si ti ipak čarobnica. Pa, ali to je stvarno fascinantno kako ponekad neke stvari koje napišemo onda se izvuku iz konteksta i onda to nastavi da se kreće okolo naokolo i onda mi se sad ljudi stvarno obraćaju kao čarobnice. Kako je to lepo, zar ne? Nije mi stvarno to bila ideja. To je prosto nešto što se nalazi u jednoj... Evo da te zaposlim, izvini, samo sacka i ovo na komadiće. E, baš ti hvala što... To. Jedino povrće koje ja inače ne volim da jedem... Je zelena paprika. Je paprika uopšte. Dobro, ajde, ovo ćemo ovako. A ne jedeš uopšte papriku ili ne jedeš? Jedina stvar koju sam otkrila da prosto mom organizmu ne prija... Ajde, možda ovo ću napraviti sitnije. Mhm. Jesu paprike. Jesu paprike. Papriku ja inače ne volim da stavljam ni u šta. Ili ako pravimo paprike, neka budu samo paprike. Ne, neka se bude čitav događaj okružen paprikama, ali prosto kad god staviš paprike u neko jelo, ona ima tendenciju da postane toliko dominantna da it takes over, ne znam kako se to kaže na... Preuzme, preovlada. Tako je. Paprika želi da preovlada. Želi da preovlada. I ono što je nama ostalo, samo da objasnim u stvari šta radimo. Poenta je da stavljamo tofu sir na ražnjiće, jel tako? A izbor povrća koje možete da stavite uz ovaj tofu sir je zaista različit. Mi smo se danas odlučili za luk, za paprike, te obožavane paprike. Pravim kompromise. Pravim kompromise, cherry paradise i to je to. I sad je ostalo samo u principu da naređamo to sve lepo, da se to sve lepo zašareni u našem tanjiru. A i nekako proleće je došlo sad. E, ono što sam htela da te pitam. Prvo, soul food knjige. Ja sam shvatio da si mi ovo donala na poklon. Jeste, donala sam ti na poklon. Divna si, hvala ti puno. Ja sam se i nadao da ćeš reći da je meni za poklon, pošto žarko želim da ih pročitam, jer sam čuo da su sjajan vodič za preživljavanje, otprilike. I ono, kako biti srećan, kako unaprediti svoj život, kako dostići neku nirvanu? Jel u principu o tome pišeš ili to je neki tvoj stil života, zar ne? Koliko je ovo teško pitanje, ja ću se odubiti, kao pravit ću se da kuvam, pravit ću se da ovo pitanje nisam... Ne znam kako da odgovorim, ja ću još drugo pitanje. Ovo pitanje nisam čula. Zapravo, ne, dakle, ja sam bila urednica magazina za srećni život, koji se zove Sensa. I sad prosto... pisala sam od uvek i razne neke kolumne i moje priče su uvek imale taj nekakav pozitivistički pristup u životu. Dakle, bila sam ranije i kolumnistkinja Elle magazina ili tako sve to. I ono što mi je jako zanimljivo, izvini što te prekidam, ali moram da kažem, ti si prva počela u stvari da pišeš, prva si počela da bloguješ, ali to se tad nije zvalo blogovanje, nego...
Ne, nismo zvali... Žur... Kako si rekla? Pa ja sam to zvala žurnalog, ali kao žurnalog. To zapravo bio moj online žurnal. Ja sam samo imala sajt na kome sam prosto pisala tako neke svoje dnevničke zapise, nazovimo ih to tako. A onda su me posle neki moji drugari kompjuteraši nazvali blogorodicom. Blogorodica? Pa ovo je genijalno. Da, ja sam ta što je porodila blog. Ali kako se desilo to da ja eto postanem kao takozvani stručnjak za srećni život? Uđem ja u taj magazin koji se bavi srećnim životom i pošto sam ja bila kolumnistkinja, jedino sam znala da pišem kolumne na vrlo jedan ličan način. Aha. Tako sam pisala i uvodnike i posle nekog vremena, eto, svi ti uvodnici su završili u knjizi koja se zove Soul Food. I ona ti je u principu najprodavanija knjiga. Jeste, koja sve je ono što si ti u stvari pisala tek kao ono što ti je bila, ajde da uslovno kažemo, obaveza, mada čovek koji voli svoj posao nikad to ne posmatra kao obavezu, kao što je sa mnom slučaj. Ja sam bila žena u misiji, nije mi to bila uopće. Misija, bravo, nije mi to bila nikakva obaveza. Misija. Jel ti se javljaju ljudi? Šta kažu? Javljaju se i dan danas ljudi, naravno, ja sam, eto, prosto, kad smo napravili taj Soul Food, onda nismo znali koji podnaslov da mu damo, pa smo ga nazvali, eto, uvodnik u srećni život. Opet tako, posle nekog vremena, kako se ta knjiga fino naišla na fini odziv, posle nekog vremena mene stalno novinari pitaju, i za kraj, ako biste mogli da nam kažete, koji je recept za srećni život? Mene to pitanje jako nerviralo, moram da priznam. Da, ali moraš da priznaš ono kao sa tim svojim priručnicima, jel? U stvari, provociraš to pitanje. Sve je okej, sve je okej. Jer svi mi želimo da znamo kako da budemo srećni, jer je to negde poenta života. Biti srećan, jel tako? Biti zadovoljan u svom životu, biti srećan u svemu što radiš. I svi tragamo u stvari za tim pitanjem, kako biti srećan? Jeste, ali... Pa, dakle, draga žena, kako biti srećan? Da, ali odgovor... Ne, šalim se, znam da te nervira. Odgovor nije tako, ne, ali sam onda razmišljala, zašto, pa nervira me kao, zašto je ne bi išla u pravcu nečega što me nervira, pa možda da otkrijem, možda tu ja nešto mogu da doprinesem. I kao, vidiš, probudim se tako jednom, na ranču. U jutarnjim časovima i dok sam tamo kao tražila jagode, trešnje, maline. Pa zar nije to bogatstvo? U pidžami, jeste. Otvoriš vrata i odeš i nabereš jagode i kažeš... Jeste, to je već kao pa apsolutno bogatstvo. I to je sreća, zar ne? Tako je, kako bi bilo fantastično da ja zapravo napravim nastavak Soul Fooda i da to nazovem recepti za srećni život. I da, u principu, ja sam pisala stalno nešto, uvek su neki događaji u kuhinji, moje priče su stalno, da, hvala ti puno. Hvala. Moje priče su stalno dešavaju ili u kuhinji ili nešto oko hrane. I onda sam ja prosto spakovala sve te svoje priče, nazvala knjigu, naravno, ponovno Soul Food i sad zapravo... Napisala si preko 20 knjiga. Je li tako? Nije, 15. 15? 15, 16, sad gubim se. Ja sam izračunao 22. Ne znam kako, ali na sajtu piše ovako spisak 22. Ali vidi, ovo zovemo sad, pošto sam ja u onom sektoru self-help, ovo zovemo self-help cookbook. Dakle, to je onaj... Je li to plava ili crvena? Odmah da je zaplenim. To je ova crvena. Dobro, ne vidim neko pipno. Pošto je kuvar u pitanju. Ali kako život uvek ume vrlo neke zanimljive stvari, nove izazove da te donese, ja sam tako napravila i jedan online portal koji se zove soulfood.rs. Tako je, posetite soulfood.rs. Jeste, i ja tu stavljam isto kao raznorazne svoje tekstove ili tekstove mojih nekih saradnika tokom svih ovih godina, a isto tako eksperimentišemo i sa raznoraznim receptima. O, dobro. Tako da ja bih volila i neki tvoj recept isto da se nađe. E, molim te, znači sarađivat ćemo i na tom planu. O, ja mislim da je karfiol već lepo zapečen. Dobro. Sad ću da ti pokažem, ja mislim da je to to. Vidi, žena, ovo super izgleda, zar ne? Da, treba super da izgleda i treba divno da miriše. Ja mislim da je to super. I miriše. Da, to odlično. I beli luk, i kurkuma, i čili, i sve smo pomešali. Odlično je. Čekamo da se ovo lepo ispeče, a za to vreme gledamo i Save dana. Trebaju vam zrele banane, a one koje ste kupili su još uvek zelene. Nije nikakav problem, stavite ih samo u rernu nekih 20 minuta na 150 stepeni i one će biti spremne za upotrebu. Jo!
Još jedan brzinski recept, proteinske čokoladne kuglice. I ovo je zaista jedan jako, jako brz recept. Ono što sam shvatio iz tvog recepta, dakle sve ovo samo pomešamo ovde u senkor secka. Sa sve, ja predlažem u stvari prvo da izmešamo orahe. Prvo orahe. Ovako na brzinu. Ovo je sasvim dovoljno, je li tako? Da. Dobro. E, a sad ćemo lepo da stavimo sve ovo ovde. Pa zatim urme. Dobro, ti to sve zasebno. Ja to sve zajedno. Pa još, još jednostavnije. Znaš šta je fora? Urme trebaju u stvari posebno da se rade zato što moraju dobro da se izrade. A ako ih sečeskaš sa ovim, onda dobiješ malo veće komadiće urmi, što... Ajde, bravo. Sve zajedno. Pomešamo. I stavljamo unutra. Kokosovo ulje, jel tako? Stavljamo konopljin... Konopljin prah, to je jedna kašika, jedna kašika je dovoljna. Zatim... I sve tako po jednu kašiku. To je susam. To je susam. Imamo lan. Leveni lan. Sve je po jedna kašičica, je li tako? Imamo čija semenke. Jako popularne. Jeste. Ti ih jedeš, je li tako? Jeste. Kakao prah. Kakao stavimo malo više. Recimo dve kašikice i goji bobice. Jeste. Mogu sve da stavim. Pa ako baš želiš, ajde. Volim goji bobice. Da, vitamin C odmože. Jeste. Jesi probala sveže goji bobice? Jesam, ja to imam u bašti. Stvarno? Na svom ranču ja gajim i goji bobice. Kako si carica. Šta imaš sve u bašti? Šta gajiš sve? Imam sve, kao da... Sve što ti treba. Sve što ti treba. Evo i avokado sam čak počela kao da gajim. I avokado? Da, pa dobro, kao, pa vidjet ćemo, mislim, njemu treba prosto malo drugačija klima. Evo mu više sunca i tako dalje, kao i limun. Ali možda u kućnim uslovima, ko zna? No, vidjet ćemo, vidi, za jedno par godina. I evo ga. Je li to ta smesa koju smo trebali da dobijemo? Jeste, treba da bude samo lepljiva, dovoljno lepljiva. Evo, čekaj da vidim kako je. I onda samo uzimamo tako pomalo. Dobro. I... Dobro, on to sve fino. Ja sve to fino rukavicama. Ali nije to zbog toga što kao rukavicama, nego što ja ne volim da se prljem. Ruke čarobnice. Ruke čarobnice, vole tako je. Vole da dodiruju sve i onda vidiš dobijemo ovako kao... To je kuglica. I to je kuglica i to je to. Pa sjajno. Nema ništa. Nama je onda ostalo još samo da ovo sve poslažemo i da idemo za mali sto da sve to probamo. Okej. Divno, idemo. Draga moja Žana, iako nisi bila baš pri ovim receptima da ćemo ovo baš da pravimo, ja mislim da smo napravili pravi izbor i da smo napravili super jela. Ja ću sad da probam ovaj karfiol gde smo stavili raznorazne začine, a ti meni reci sada jednu stvar. Ja znam da se ti baviš New Age filozofijom. Šta to znači? Pa to znači sve ovo što nam je novo vreme donelo. Ti vidiš da sad prosto ljudi sve više i više se nekako bave se sobom, više im nije toliko, ja se makar iskreno nadam, da sve manje im je fokus na nekakvim spoljašnjim stvarima, a sve više pokušavaju da traže nekakav mir. Unutra i tako sve, da zavire u sebe i tako. Naprimer, da, ili da prosto da ne moraju da žive tako neke isprazne živote, ili da ne moraju da se muče. Nego da prosto možda naše živote imaju nešto, neki viši smisao. Viši smisao? Evo, ja želim sebi da nađem neki viši smisao, a tebi želim... A možda ga nađem u hrani, na primjer. E, a nisi ništa probala? Ja ću posle. Ti ćeš posle. Ja sam već probao kuglice, mogu da ti kažem da su kuglice apsolutni favorit. Hvala ti što si nam otkrila ovaj recept. Vrlo se jednostavno pravi. Molim vas, nemojte da se ustežete, napravite ove kuglice. Fenomenalne su. Draga moja Žana, hvala ti mnogo što si bila moja gošća. Nadam se da se vidimo opet pa da pričamo opet o nekom lepom životu, sreći i svemu ostalom o čemu pišeš u svojim knjigama. Na ranču, u prirodi. Na ranču, u prirodi sledeći put pravimo neki prilog. Tako je. Hvala ti puno, a mi se vidimo i u sledećoj emisiji Mr. Kitchen. Prijatno i doviđenja. Danas sam u Mr. Kitchen emisiji napravio i nešto malo grešnih jela. Kolač sa hlebom i jagodama, citrusni kroasan koji fantastično izgleda. A o avokadu da ne pričam. On jeste zdrav, ima dosta zdravih masti. Ova pančeta malo baš nije najzdravija, ali može da prođe, zar ne?